nas ovde drugi put na turniru Timoška Krajina Open. Zaista imam utisak da ulažete vi kao i predsednik kluba veliki trud da ovde svi osete da su dobrodošli i da svako i ponese lepe uspomene, po neki poklon i boga mi je turnir i druge godine kvalitetan. Znam da je čitava ova situacija oko virusa, korone, pandemije otežala, skratila, znači, taj period pripreme turnira, pa kako ste zadovoljni, kako sve protiče i da li ste zadovoljni kako se sve odvija na turniru? Pa, jesmo i trudimo se da bude što bolje. Kao što kažete, i prošla godina je bila uspešna, ova čini mi se da smo to podigli na još malo veći nivo. Zadovoljni smo kad vidimo i decu da su zadovoljne i roditelje da su zadovoljni, da odu s lepim utiscima odavde. A čini mi se da je Teniski savez prepoznao da ste prošle godine zaista odlično organizovali turnir i zato vam je još i više kategoriju sada, da. Pa jeste, ja se nadam da je to zbog toga, znači da. Ali zadovoljni smo. Imamo i takmičara, imamo malo razočarenje, malo su bile i otkazi pojedinih takmičara. Da, sad je jedno više turnira u istu. Da, pa i jeste. Zbog toga neki turniri se prepliču, znači u Beogradu isto Teniski savez Beograda je izašao s nekim kalendarom njihovim letnjim i mislim da je to baš i zbog toga da su dosta dece otkazale učešće na turniru. Da. Međutim, znam da imate ambiciju da turnir preraste u tradicionalni. Pa jeste, to su nam ambicije, znači baš zato se i trudimo da nadamo se da sledeće godine da to bude tradicionalni već turnir i pa možda i nekom tenis u Evropu, da vam kajem iskreno. Jel nailazite na, sad smo čuli od predsednika Sportskog saveza da imate odličnu saradnju, da li nailazite na podršku grada? Ma, kako da ne, znači vi sami znate kolike su nagrade i koliki je naš nagradni fond. Da, zaista su divne i nagrade i za posetu u Staroj planini, evo Milica baš ispričala da je bilo fantastično. Da, ne pominjem, ali neke cifre, ali možda i neki turniri. Pa možete, slobodno, zašto da ne? Pa, neka cifra u globalu je nekih oko 2.500 do 3.000 evra, znači što košta turnir sve. Da, što retko koji turnir u Srbiji obezbeđuje. Što u nagradama, što u troškovima, znači to. Samo nagrade za polufinaliste, četiri polufinalistkinje u pratnji jednog roditelja košta jedan voucher 270 evra. To je vrhunski potek. Bez pomoći, da, bez pomoći grada, bez pomoći Sportskog saveza, Knjaževca, to ne bi mogli mi nikako. Stvarno imamo odličnu saradnju. I moj je utisak zaista, i pošto ih pratim razne te kategorije i vidim da je kvalitetan sastav devojčica, zaista tu ima i državnih prvakinja u svojim kategorijama, ima finalistkinja, ima stvarno djece koja ozbiljno treniraju i moglo se vidjeti ovde, mi smo i snimili dosta toga kvalitetnih mečeva, a također su se lepo i družile, tako da eto. I drago mi je što u principu svi takmičari koji su bili prošle godine su nam došli. Znači to je opet neki pokazatelj da smo to dobro organizovali prošle godine. Eto, sledeće također nek prenesu da je bilo lepo i da se proširi još baza, pa da se postepeno i podiže rang i nadam se i ja pridružim se tim nadama do Tenis Europe nivoa. Hvala i hvala i vama što ste došli da ispratite ovo nešto. Eto, mi stvarno odlično sarađujemo i drago nam je da eto, i naši čitavci vide da zaista ovde ima i uslova, ima i ljudi koji sa puno entuzijazma to rade i dece koje zaista odlično igraju i zaista su mnogo dece i lepo se druže. Hvala još jedno. Eto, hvala. Sofija, ti si ovde domaćin. Po drugi put, u stvari po prvi put ovde učestvuješ, prošle godine nisi mogla. Znam da u prvom kolu si izgubila i pretpostavljam da zbog toga nisi mnogo zadovoljna, ali kakvi su ti uopšte utisci sa turnira i čuo sam da je bilo ovde nekog druženja i ako možeš da mi opišeš kako. Pa to nije bio dosta jak, bilo dosta dobro i devojčica. Prvi meč mi je bio dosta teve, a druženje je bilo super,
sa svima se tu družimo, sve su. I sina će nešto, noćni život ovdje u Knjaževcu. Pa da, otišli smo do jedne pizzerije i tu smo malo sedeli. Sad smo se isto malo družili. Super. E, hvala ti. E, Milice, ti si prošle godine igrala u finalu, ja sad si ovdje do četvrtfinala, tako stigla. Da. E, i reci mi, kakvi su uopšte utisci sa ovogodišnjeg turnira i kako je bilo prošle godine na Staroj planini? Znam da ste dobili nagradu boravka. Pa, zadovoljan sam baš turnirom, uživala sam i prošle godine i ove. A na Staroj planini je stvarno bilo super i to mi je onako, baš smo uživali stvarno. E, samo sam zaboravio da vas pitam, jel ste se uživali tenisa posle ove korone i ove izolacije? Pa, jes, ja jesam baš, baš. E, da, čuo sam za neke da je nekako i sad pritisak da igraju turnire, da imaju preveliku želju, to možda isputalo? Pa, mislim, velika je pauza bila, ima razlike, ali... Mislim da su se svi želeli turniru. I ti Sofija, tako. Treba će vam vremena malo da se naviknete na sve, ali dobro, verujem da hoćete. Srećno u nastavku sezone i hvala. Hvala. Evo smo ovdje prisustvovali tom svečanom uručenju nagrada svim i poklona svim učesnicama turnira Timoška krajina Open. Pa recite mi, na koji način je Sportski savez Knjaževca doprineo da se ovako lep turnir održi i uopšte nešto više o saradnji sa teniskom klubom Magnet? Čast mi je bila što su me pozvali da ja budem taj koji će uručiti te nagrade. Kao što sami znate, Knjaževac je otvorenog srca i uvek smo, ono što kažu, otvoreni za sve ljude da dođu kod nas i vide šta mi to radimo. Sport nam je jedna od, ono što kažu, glavnih prioriteta. Tako da za sport izabrali ide preko 40 miliona dinara, pa to ja mislim da je više nego u celom Timočkom regionu. Imamo nekih 40 klubova, svi su članice Sportskog saveza i mi se trudimo da svima omogućimo tri stvari, a to su dobri uslovi gde će da igraju, edukaciju i naravno sva plaćena takmičenja koje imaju. S teniskim klubom imamo odličnu saradnju, teniski klub Magnet. Ovdje imamo dva teniska kluba, teniski klub Knjaževac, teniski klub Magnet. Saradnja već traje duže vremena za sve ono što je potreba, pa ajde da kažem i više od onoga, zato što pođemo i budemo iskreni da ljudi danas i baš i nemaju dovoljno sredstava, tako da mogu da, a i sami znate da je tenis skup sport, tako da se trudimo da koliko toliko pomognemo opremom, da pomognemo, eto, organizacijom nekog turnira, tako da... Da, ovde ima četiri terena koji su stvarno u lepom stanju i nemaju svi gradovi tako na jednom mestu ovakav kompleks, tako da vidim da su zadovoljni uslovima učesnici. Ono što je naš problem, to je da smo mi uzeli ovaj teninski teren u zakup. Drugačije je bilo kad bi teniski treneri bili Sportskog saveza. Kao što vidite, ovde su fudbalski treneri pored, pa vidite kako izgledaju. Imamo tri fudbalska trenera koje su fenomenalni zato što mi gazujemo tim terenima, tako da možemo da uložimo... Mi kosi se čujemo. Da, tako da možemo da uložimo sredstva. A ovde, onoliko koliko treba da se ti tereni održe, mi toliko dajemo para. Verujte, bila bi ova kuća drugačija i tamo slačionici, sve to. Kad bismo ušli neke pregovore da to kupimo i bilo bi lepo kad bismo to mogli da uradimo, tako da ovde sledeći oni biste vjerovatno bili nešto mnogo, mnogo, mnogo bolje. Da, ali dobro. Za sada su treningi najbitniji, to je ono gde deca igraju, to je najbitnije trenutno, ali ajde, potom polako radit ćemo i to. Iz godine u godinu i vidim kvalitetni takmičarke ovde dolaze, neke od njih su među najboljima stvarno u Srbiji, u svom godištu i prvakinje zemlje, tako da stvarno na visokom nivou je takmičen. Ja se nadam, evo, ako uspemo da neke stvari još malo doradimo, da do sledeće godine možete biti ovde kod nas nezadovoljni, nego prezadovoljni svim onim što smo radili, a i naravno i takmičari koji, ja kažem, ovo je mnogo lepo vidjeti ovako našu decu i omladinu, pogotovo devojčice, naš sport kod devojke i žene malo sad, vidite, slabiji u suštini i to je uvek i tako bilo. I dobro je kada uspemo da na jednom terenu sad imamo neke 20-30 devojčice koje se aktivno bave tenisom, pa to je prelepo vidjeti. I ono što treba da znate da u Knjanicu imamo jedini aparat
na Balkanu koji određuje posturalne deformitete, rane posturalne deformitete kod dece, tako da, da nema ga reći na Balkanu. Ponudili smo već nekim da uradimo svima. Poenta priče je što taj aparat uopšte nije, nema zračenja, znači nije, nema rengenskih zračenja, možete dete da gledate svaki dan, radi po principu metoda triangulacije, odnosno fotometrijski, to je raster sterografija, tako da možemo da pratimo i da otkrijemo u milimetar svaki problem kod kičme, pogotovo kod sportista, tako i počele su sportiste uglavnom i skrigli. Ja nešto kažem, jer koriste, pogotovo kod asimetričnih sportova. U tenisu je to dosta izraženo. Pogotovo kod asimetričnih sportova i onda potrebno je da ipak to dete pratimo, jer sport nije samo dobri rezultati, već i zdravlje, razvoj jedne zdrave populacije, a to nam je veoma bitna stvar za Srbiju. Pokušali smo i pokušavamo i dalje da to učinimo kao nacionalni program u Srbiji, da uradimo svim te preglede, na kraju krajeva, država velika, pa možemo se kupe 6-7 tih aparata, pokrijemo regione, napravimo jednu celokupnu sliku, a deformitete ima 80-90%. Da, sad i što sedem. Što skolioza, što ovoga, što... Pa evo, vi imate, na primjer, 60 nešto kilograma, pa stavite torbu 30 nešto kilograma na ovo, na polovinu svoje da. Težine. Tako, deca nose torbu 10 kilograma sa 20 kilograma. I tako svaki dan, ali nije samo to. Da. To je u Americi, sad imate takozvanu texting neck bolest, gde dete drži ovakvu glavu vezanu za sternum, kucajući poruku, ja, tako da je to, da je to možda nešto... će doći kod nas, ajde bar to da nas preskoči. Da. Ne, neće da nas preskoči, neće da nas preskoči. Koliko nam IT tehnologija pomaže u svemu ovo, čak i ovo je priča IT tehnologije koja nam otkriva ovo, toliko nam IT tehnologija odmaže prema tome. Ajde, to je nadajmo to. Se da ćete koristiti u korist deca. Da, sledeći put ćemo da uradimo turnir tako što ćemo pre toga da uradimo merenje svoj deci. Znači, uradit ćemo merenje, svako dete će da dobije svoju ID karticu svog posturalnog statusa, tako da i treneri i roditelji znaju šta imaju kući. Tako. Hvala vam puno i nek se razvija što bolje i da postane lepa tradicija ovde u Knjaževcu. I vama želim puno uspeha. Sve hvala. Najbolje. Hvala. Prijatno. Dario, evo stigli smo iz Knjaževca. Ovde je drugi dan dakle turnira koji se po drugi put održava u vašem klubu. Pa da li ste zadovoljni kako se sve odbije? Evo, kao prvo bih želao da vas pozdravim. Hvala. Da se još jednom zahvalim na dugotrajnoj saradnji i pratili ste i prošle godine kada je bio turnir do 14 se. Godina ove godine 16 kod nas, znači naravno kao i uvek želim da se osjećate kao kod svoje kuće, da uživate u čarima, da kažemo bez naše brige, osjećamo se prelepe popove plaže. Kod nas je juče počeo turnir Timočka Krajina Open 2020. To je turnir za dečake do 16 godina, naravno iz kalendara Teniskog saveza Srbije A kategorije. Priljeno je bilo preko 30 takmičara, međutim neki turniri su se umeđuvremeno pogodili, tako da imali smo par odjava, ali u principu zadovoljni smo odzivom, pre svega kvalitetom igrača, jer se igra stvarno dobar tenis na tom nivou. To je prvi nosilac turnira Nikola Jovanović iz Tipsarević akademije. Tako da u principu kvalitet je odličan i super smo zadovoljni odzivom i tenisom, kvalitetom tenisa. Mi smo se potrudili kao organizator da izađemo u susret svima. Kao i prošle godine obezbedili smo majice za sve takmičare, to je sponsor, znači Ferguson iz Knjaževca. Naravno, naš sponsor Millennium iz Zaječara, to je knjižara Millennium, to je sponsor akreditacija, koji smo takođe, naravno, i ove godine obezbedili. Dobit će, naravno, turistička organizacija grada Zaječara je izašla nama u susret kao klubu i dala je majice, od polufinalisti će dobiti i majice, šolje sa motivima grada Zaječara, tako da, eto, u svemu trudimo se da taj turnir i dalje držimo na nekom nivou i da kažem iskreno, bez lažne skromnosti, ali naši gosti su zadovoljni, znači, i hvale nas. Da, i preporučit će onda i za iduću godinu. Tako, želeo bih da iskoristim priliku i da se zahvalim i firmi, gradskoj firmi, javno komunalno preduzeće Timo podržavanje, koja, da kažem, gazduje ovim terenima. Tu su njihovi radnici ovde na Popovoj plaži koji se trude da ovi tereni budu tako kvalitetni kao što i jesu.
Naravno, mi imamo i službu održavanja na ovom turniru, to su doplac majstora, zatim iskoristili smo, znači, naša deca iz naše školice tenisa, ujedno spajamo lepo i korisno, oni i prate mečeve, ujedno su tu i da skupljaju loptice koje pređu van kompleksa, tako da, eto, spajamo lepo i korisno, trudimo se da svu decu držimo ovde na Popovoj plaži, da budu u sportu, prate, tako oni igraju turnir. Kvalitetni mečevi i ozbiljni takmičari. Tako da, eto, imamo, naravno, vreme je poslužilo, bilo je malo kiše juče, ali sve to išlo svojim tokom, tako da nadamo se da će i danas, da danas su na programu četvrtfinalni mečevi i u 2 časa kreću 2 polufinalna meča, sutra je predviđeno prepodne finale. Moram da kažem i da pohvalim i da imamo španera turnira, to je Goran Veličković koji je imao baš dosta posla juče. Znači udara se jako. Tenis na ovom nivou je tako je, jako dobro udarce, kvalitetan tenis, tako da eto, sve u svemu turnir protiče u jednoj lepoj i dobroj atmosferi. Samo sad da vas pitam još o novostima u TKS. Znam, sarađujemo već godinama i tako, znam da ima dosta dece. Pa kako je sve ovo odrazila situacija sa ovim virusom, izolacijom, da li je to sve poremetilo? Mi u klubu imali smo, da kažem, jednu skoro dvomesečnu pauzu zbog situacije sa COVID-19, ali trudili smo se, radili smo neke online vežbice, snimanje preko društvenih mreža, rad kući, kod kuće, tako da smo kondiciono na nekom dobrom nivou, krenuli smo, znači, sa treninzima i naravno, deca su i previše sad zainteresovana, s obzirom da su bili kući 2 meseca, tako da smo krenuli sa besplatnom školicom tenisa, bilo je dosta dece, prošlo je kroz našu školu tenisa i kasnije onda njih i upisujemo. Mi u klubu smo izveli sve potrebne rekvizite, rekete, loptice, mini mreže, markere, vijače, čunjeve. Tako da, eto, družimo se, sarađujemo sa školama. Tako je, s obzirom da škole još uvijek ne rade, nisu u funkciji. To je malo, da, to je malo neki problemčić, ali idu preko medija, društvenih mreža se idu naše objave. Tako da, eto, deca dolaze, znači ne idu u školu, koriste svu priliku sad da se bave sportom, tako da mi smo tu na usluzi svima, da kažem, i takođe smo, ide besplatna školica tenisa i za odrasle. Tako da, ujedno je otvoren tu i imamo rekreaciju, igra se tenis i sve u svemu jedna lepa sredina za bavljenje sportom. Da, srećom, eto, nije čitava letnja sezona, malo početak je onako pokvaren sa svim ovim dešavanjima, ali nije izgubljena za vas. Ja se vidim da je nekako svaki put kad dođemo da je sve uređeno, pokošeno, ima novitete i sa nekim tribinama i tako raznih stvari. Tako je, pa kažem, ja se još jednom zahvaljujem mojoj firmi, ja kako podijem oko održavanje, koje se stvarno, ovi radnici su stvarno vredni. Ofarbano je sve super. Tako, sve je sređeno, sve je sređeno kako treba, uslovi su idealni za bavljanje sportom, za bavljanje tenisom, znate i sami da imamo tu terene i za mini golf, za fudbal na veštačkoj travi, odbojka na pesku, tako da sadržaj je stvarno bogat i na usluzi građanstva. Eto da kažemo i za ovaj potencijalne takmičare za sledeću godinu da je stvarno dobar put, evo mi se vraćamo. Od Beograda se vrlo odličnim putem stiže do autoputa. Eto, još jedna lepa informacija, da, tako da. Od Beograda na Novog Sada. Jest. Mogu da navedem još i za dalji plan i program rada kluba, da kažem da mi već u subotu smo, ne znam da li ja sam pomenuo, gostujemo u Knjaževcu. Mislim da jeste. Gostujemo u Knjaževcu, gde je turnir za dan opštine grada Knjaževca, ACA iz TK Magneta organizuje. I mi smo u saradnji sa bugarskim klubom TK Vdin iz Vidina, dolazimo na jedno lepo druženje. Znači i oni dolaze iz Bugarske. Tako je. Takođe, mi ćemo uskoro ići i u Vidin, očekujemo sad da vidimo kakva je situacija oko granice prelaska, a inače imamo planu i već je dogovorena saradnja sa vidinskim klubom, gde ćemo ići tamo i oni će doći, naravno, na leto, očekujemo njih ovde kod nas. Pre svega jedno prelepo druženje, naravno, takmičarski tenis. Odlično, eto, sve najbolje u nastavku sezone i da ovaj turnir postane tradicionalan i da sve više raste u rangu i u pogledu organizacije. Naravno, i vam puno hvala. Vi ste veliki faktor koji utiče na to, putem medija širite prave informacije. Hvala što ste ovde stavili i naš ovaj logo. Da, naravno, uvek, naravno. Tako da, hvala i vam. Hvala.